Posle prošlonedeljne konferencije za medije opštinskog odbora Pokreta socijalista, odnosno njenog predsednika Zorana Jocića, koja je izazvala reakciju mladenovačke političke javnosti, Jocić se tim povodom danas obratio prisutnim novinarima. Poštovani Mladenovčani, dobar dan. Predstavnici medija, zahvaljujem se što ste se odazvali ovom mom pozivu da ispratite u moje obraćanje javnosti. Na prethodnoj konferenciji za štampu sam obećao mladenovačkoj javnosti da ćemo se češće družiti u ovom periodu koji je pred nama u cilju iznošenja određenih stavova mladenovačkih levičara i mladenovačkog pokreta socijalista o nekim po nama bitnim i važnim temama koje se tiču života u ovom gradu. Ta najava nije podrazumevala da se u roku od 3 ili 4 dana ponovo oglasim, ali sam bio ne, niko me nije prinudio, nego sam prosto osjećao potrebu da se ponovo oglasim, jer nisam očekivao zaista ovoliko reakcija na i komentara na moje prethodno obraćanje. Ja nemam profil na Facebooku, ne pratim društvene mreže zaista i ne znam šta se tamo sve dešava, međutim, ovih nekoliko dana do mene dolazilo na desetine i desetine raznoraznih informacija. Neke od tih informacija i nisu, da kažem, adekvatno prenete, tu je bilo nekih isečaka, spinovanja, istrgnutih stvari iz konteksta i tako dalje. Suština mojeg obraćanja je bila ta da ukažem na nepoštovanje zakona o radu u jednom delu privatnog sektora i s druge strane da u jednom delu državnog sektora imamo ljude koji su potpuno privilegovani i nemaju nikakvu odgovornost i da je to jedan ogroman jaz koji moramo da prevaziđemo. To je bio kontekst moje konferencije za štampu. Uzgredno izneo sam svoj lični stav vezan za referendum koji je se održao pre nekoliko dana u državi Srbiji i rekao sam da ću glasati ne. Taj stav je moj lični stav i nije stav opštinskog odbora Pokreta socijalista. Ja koristim priliku da se izvinim svojim drugovima, pošto neko nije razumeo da je to moj stav, nego je smatrao da nije obavešten ili nešto drugo. Znači, izvinjam se svojim drugovima koje nisam obavestio o tom svom stavu. Takođe, izvinjam se rukovodstvu Pokreta socijalista koje je imalo suprotan stav od mojeg stava. Jesu poslanici Pokreta socijalista u Skupštini glasali protiv, ali odluka rukovodstva je bila da Pokret socijalista glasa za na ovom referendumu. Ja sam postupio suprotno toj odluci, potpuno svesno, dugo sam u politici, znam šta je partijska disciplina i zbog toga ću snositi sve posledice i odgovornosti. Bez trunke osjećaja, da kažem, kajanja zbog onoga što sam, zbog stava kojeg sam izneo. Znači, 99% tih komentara su se odnosili na taj moj privatni, na taj moj lični stav vezano za referendum, a gotovo niko nije osetio potrebu da reaguje na suštinu onoga što sam govorio. Zašto sam glasao ne? Zato što država nema mehanizam utvrđivanja odgovornosti svojih službenika, bez obzira u kom sektoru rade, da li je to zdravstvo, obrazovanje, uprava, javna preduzeća, pa i kad je u pitanju sudstvo i tužilaštvo. I ne može niko da mi da garanciju da neko, zato što je, što će biti do penzije na nekom radnom mestu, da će on sada biti nezavisan, a do juče je zavisio od nekoga. Da biste me razumeli, izneću dva praktična primera koja će potvrditi ovu moju tezu i ovo moje opredelenje. Mladenovčani se sećaju
mojih konferencija za štampu u periodu 2012-2015. godine, upravo iz ovih prostorija, kada sam krajnje kritički govorio o tadašnjoj vlasti. Iznosio sam činjenice, iznosio sam argumente, iznosio sam dokumente. I ovde i na sednicama Skupštine gradske opštine Mladenovca. Mi smo tada podnosili brojne prijave zbog zloupotreba, zbog nenamenskog trošenja sredstava i sl. Od tada je prošlo skoro 7 godina. Niko ni za šta nije odgovarao. Nije normalno, nije logično da sam ja govorio istinu, da su institucije radile odgovorno svoj posao, a da niko nije odgovarao. To nema logike. Znači, ili sam ja lagao, ili institucije nisu radile svoj posao, ili je neko trebao da bude u zatvoru. To već ima logike. Ovo stanje faktičko nije logično. Sećate se one priče od pre 10 godina kada smo govorili o WC-ima, rekonstrukciji toaleta u Domu kulture u Vlaškom. Takođe sam podneo krivičnu prijavu sa ciljem da se utvrdi ko je zapravo uzeo novac. 5 godina je trebalo institucijama ove države da mi odgovore kako je moguće da pisoar koji u keramici košta 1300, ugrađen u Vlaškoj košta 13.000. Tužilaštvo mi je odgovorilo da čovek, nije bitno ime, se nije ostvario nikakvu materijalnu korist. I oni su mi dali tačan odgovor. Taj čovjek zaista nije ostvario nikakvu korist, to sam ja znao i bez njih. Moje pitanje je bilo, a ko jeste? Na to nikada nećemo dobiti odgovor. Imamo najnoviju situaciju. Svi u gradu znaju, a ovo govorim kao lokal patriota, kao Vlaščanin. Od novembra 2020. do maja 2021. godine vršena je eksploatacija peska u selu Vlaške. Radi se o ogromnim količinama, čitavo jedno brdo je, da kažem, nestalo. Zahvaljujući zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja, dobio sam iz nadležnog ministarstva rudarstva i energetike, dve informacije. Prvo, da niko nije podneo zahtev za eksploataciju peska i drugu informaciju da nikome nije izdata dozvola za eksploataciju. Znači, intenzivno nekih 7-8 meseci traje ta eksploatacija da bi rudarski inspektor došao u junu mesecu, jedno 10-15 dana po prestanku eksploatacije tog peska. Rudarski inspektor je odlično odradio svoj posao, sve je zapisao, slikao, snimio, utvrdio, samo ne znam što je došlo tako kasno, i predao nadležnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv NN lica. Nadležno tužilaštvo je trebalo da utvrdi ko je to nezakonito vršio eksploataciju peska u Vlaškoj. Oni su poslali dopis, znači ovo što govorim imam dokumentaciju, poslali su dopis policijskoj stanici u Mladenovcu u julu mesecu i u septembru mesecu. Sada je januar 2022. godine i mi nemamo informaciju. Svi u Vlaškoj znaju ko je vršio eksploataciju. Svi u Mladenovcu znaju ko je vršio eksploataciju. Samo nadležne službe ne mogu da utvrde ko je vršio eksploataciju peska. Ja bih voleo da ljudi sada koji se osjećaju prozvanim izađu i kažu ko to na njih vrši pritisak da ne rade svoj posao. Verujem da bi imali podršku i javnosti i predsednika države, ali duboko sam ubeđen da bi imali podršku svih. Ko to vrši na njih pritisak? Ko je na njih, da li je logično da mi koji smo došli na vlast, da smo vršili pritisak na te institucije sistema, da one prijave koje smo podnosili dok smo bili opozicija, da ih ne procesuiraju? Pa nije logično. Ja sam se svojim diskusijama prozivao sam neke ljude. Ja te ljude danas srećem na ulici. Mi nije neprijatno. Ja to nisam radio zato što nekog mrzim, nego sam radio u želji da nam da uredimo državu, da nam institucije sistema rade i da državu ostavimo malo boljem stanju našoj deci
nego što smo je mi zatekli. To je moj motiv. Meni ne ide da se utvrdi ko je u Vlašku uzimao pesak ni iz džepa, ni u džep. Niti Vlačanima zapinje jedno od brdo manje ili brdo više. Ali vraćam se sada na kraju na suštinu mojeg obraćanja. Da ljudi koji rade za državu i primaju plate od države, nivo njihove odgovornosti na jednom vrlo niskom nivou i uopšte u javnom sektoru je nivo odgovornosti na jednom jako niskom nivou, za razliku od onih koji rade u privatnom sektoru gde je odgovornost mnogo veća, gde mogu da ostanu lako bez posla i gde su manje plaćeni od državnih službenika. To je bio moj motiv, jer mi treba budemo društvo socijalne pravde i društvo jednakih šansi. Mi to u ovom trenutku nismo. Ja sam zbog toga se opredelio za borbu. U potpisu pokreta socijalista stoji borbena levica. Da li ću tu svoju borbu nastaviti u okviru pokreta socijalista, ne znam, ali levičarske ideje iz mene ne može niko da istera. Zahvaljujem. Jedno pitanje, gospodine Jokiću, da li to znači, s obzirom da vi očekujete neke sankcije, da i narodni poslanici koji su glasali, kao što ste vi glasali, da i oni treba da očekuju neke određene posljedice zbog svog stava i glasanje protiv referenduma, odnosno ne za ne, a ne za da. Vidite ovako, ja ću sigurno snositi odgovarajuće posljedice kao predsjednik opštinskog odbora pokreta socijalista i to nije sporno i to je potpuno statutarno i ja sam spreman na to. Da li će poslanici, ja to ne mogu da dam odgovor, to je ipak pitanje za izvršni odbor partije. Zaista ne mogu da dam odgovor.